bih za kraj čestitao Novu godinu i sve moguće praznike svim našim gledaocima, prijateljima i tako dalje. I ovako, Jeleni Krleuši bih poručio: žena može da ima lepotu, ali ako nema ponašanje, nema ništa. Što se tiče Dragane Mirković, daj bre, postani jedan ko čovek, stani ispred kamere, pa svojim rečima kaže ono što misliš. Nemoj da koristiš druge ljude u ovoj godini, dođi sebi malo, poruke sama iznosi, iznosi svoje bitke, nemaš razlog da koristiš druge, uvijek se nešto čega se ti to i ustručavaš i bojiš. I na kraju bi Saši Popoviću dao jednu poruku. Emisiju Zvezde Grande potpisuješ ti. Dakle, sve ono što se u toj emisiji dešava, što vređa ne mene, nego i druge neke ljude, iza toga stojiš ti. Ukoliko stvarno nije fingirana ona rasprava između tebe i ti mene braniš, a Jelena me napada, ti si jedini odgovoran za ono što se dešava u emisiji. Dakle, te fatamorgane, maske, igre reči, ono, skrivalice, to ja sam rekao, ja sam mnogo mator da bi to kod mene moglo da prođe. Svima zajedno vam želim da budete živi i zdravi. Eto, toliko.